Često me teši i prati misao da svi ljudi koji smo izgubili, bilo da su oni najbliži ili drage kolege, a mnogo ih je, upravo mudri, jaki ljudi, vrsni stvaravci, individualci koji su se preselili u drugu dimenziju kako bi nas vodili u vremenima koja tek dolaze. Nina? Spot na muziku u Antonija Vivaldija, snimatelja i reditelja Sini Šeređina, koji je nastao kao antiratna poruka 91. posvećujemo preminulim kolegama RTV-a, čija dela ne zaboravljamo. Drago Dragić, Slobodan Savić Sem, Jan Čanji, Stole Bajkin, Mihalj Novak, Budislav Milivojević, Ilija Ika Bašić, Sini Šareljin, Vladimir Rakić, Dragoljub Ađić Ađo, Mirjana Ranković, Nedeljko Stošić, Ljubiša Sremčević, Đorđe Krstić, Petar Čehov, Maja Budakov, Duško Janić, Julijana Šal i Vojko Damjanović-Bongo. Slava im Slavim i hvala. I hvala.